glavne zvijezde, ali ozbiljno je pevanje. Pa jeste. Ispade kao da ja stala idem podešavanje. Ne, formuliši pitanje. Disney muzika, pa posle toga Stefan, molim te pomozi mi. Pijanista naš, stao mi je mozak, radila smo Stefan Đoković. Apsolutno, da. Jel uspevaš da se odmoriš, ide leto, kakvi su planovi? Iskreno, ne uspevam da se odmorim, ali planiram da odem u Grčku, tako da je ovaj koncert nekako baš dobar povod za to. Mislim, naš posao je takav, zahtevan je, nikada ne znaš kada će ga biti i nekako trudim se da dok sam čovjek mlada nastupam što više i uživam u tome. Nije mi baš toliko naporno, ali onda s druge strane malo previše ljudi, previše događaja, previše svega i onda je super kada možeš da dođeš ovako da se provedeš. Ja znam da ste vi svi to što radite, ali baš mi treba malo uživanja. Ali voli se Grčku? Volim grčku muziku, iako ne govorim grčke, to mi je dosta teško da razumem, ali ako slušate radio stanice kod nas, često ćete prepoznati dosta ovih pesama grčkih pevača, onako naši umetnici vole da pozajeme pesmu iz regiona, tako da taj grčki melos prevladava dosta na našoj pop sceni, što je super. Jesu vam poznate neke koje su prepevali naša, koje pevali gospodine? Ima ih mnogo, ne bi ih imenovala. Ja ne volim da pričam o muzici koju ne razumem, ali ja mislim da je ovaj čovjek tako fantastičan pevač, da toliko ima nekog posebnog duha o sebi, da svako ko večeras je rešio da dođe ovdje će uživati u spektaklu, kako će sigurno se desiti. A kakvi su grci frajeri? Pa ne znam, nisam nikada imala grka frajera, moram da te priznam, ali su niži od mene, eto to ću ti reći. Samo to je meni sasvim dovoljno, više volim bosance. Između Grka i bosanaca ja biram bosance. Da li pripremate neki strani film, nešto snimate nešto novo? Ne snimam trenutno ništa novo, ali evo ekskluzivna vest je da film koji sam radila za Amazon Prime je upravo novinovan od strane Nacionalne akademije u Britaniji, tako da ću uskoro ići u julu na dodelu tih nagrada, nominovanje u kategoriji za najbolji thriller, tako da je to nešto što je ekskluzivno stiglo pre par dana meni kao vest. Tako da radujem se, što da ne, super je kada dobiješ priliku da radiš na drugom jeziku, a opet neretko su naši glumci deo tih stranih ekipa i uvijek je to dobro. Dobra prilika i velika čast. Kako si se osjetila dok si radila? Kako vi to stalno kažete, jao, kad ne radiš na svom jeziku, ne osjećaš? Pa ne osjećaš, ali šta ja znam, nekako treba prihvatiti to da ćemo uvijek igrati strance i onda je to cool. To je uvijek zabavno. Ja mislim da je super kad radiš posao gdje možeš dobro da se provedeš. Šta se dešava sa projektom koji ste radili sa studentima? Pa to čekamo. Studenti uvijek imaju najbolje projekte i njihovi projekti su onako najzanimljiviji. Ja se nadam da će emiteri imati sluha za mlade talentovane ljude. Da ne ostane samo pilot. Tako je. Evo stvarno i ovo što sam ja radila do sada posljednjih 5-6 godina intenzivno sarađujem sa studentima, meni je svaki projekat bio fenomenalan. Stvarno je bilo zabavno. Ja ne mogu da se ne pitam kako je ljubav. Ljubav je dobro. Ljubav je odlična. Mogu da pročitam u medijima da se uskoro sprema i svadba, da li je to istina? Ovo je da vi znate da nije istina sve što piše u medijima. Imate još pitanje. Pa kao će Haljina da bude princes? Pevač iz regiona, kao ko će biti iz Republike Srpske, rekao, verovatno, šalim se. Haljina će biti onako kao i ja. Ekstravagantno. Kako zamišljate tu svoju svadbu? Ako se ne bliži uskoro, prosto, eto, kad jednom dođe taj dan, sigurna sam da negde u glavi postoji kako to izgleda. 42 godine baš sam imala ovako vremena da detaljno razradim plan. Nemam ga još uvek, ali čim ga budem imala, ja ću vas obavestiti putem svojih društvenih mreža i svog pija. Tako da nemojte čitati i verovati baš u sve. Hoćeš li onda odmoriti preko leta, s obzirom stvarno mislim da si naporno radila? Hoću, idem u Grčku i bit će mi sjajno. Slušat ću grčku muziku, živit ću, neću se šminkati i to je to. Malo da sačekamo novu sezonu, da vidimo šta ona donosi. I septembra te čekamo. Hoćete ići u Bosnu možda? U Bosnu naravno, u Republiku Srpsku, idem obavezno.